Još uvek nije utvrđeno koja zaraćena strana je PVO sistemom pogodila letelicu, saopštilo je Ministarstvo odbrane Ruske federacije i dodalo da vojne vlasti sprovode istragu. Na snimcima koji su objavljeni na društvenim mrežama, a koji su još uvek nepotvrđeni, vidi se raketa koja leti ka helikopteru, a zatim snažna eksplozija u trenutku pogotka. Helikopter je pao u planinskoj oblasti nedaleko od sela Eraš na granici sa Azerbejdžanom. Kako se navodi u saopštenju, helikopter je pratio kolonu vozila 102. ruske vojne baze koja se kretala ka kasarni. Dva člana posade su poginula, jedan je povređen i evakuisan je u matičnu bazu, dodalo je Ministarstvo odbrane. Ministarstvo odbrane Jermenije je saopštilo da će pružiti svu neophodnu pomoć ruskoj vojsci tokom istrage. Ministarstvo odbrane je saopštilo da komanda 102 ruske vojne baze u Jermeniji vodi istragu ko je oborio helikopter. Incident se desio u trenutku kada se Azerbejdžan i Jermenija nalaze u žestokom sukobu oko kontrole nad Karabahom. Strane su već tri puta zaključivale primirje, od 27. septembra, ali uvek bez rezultata.